Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV, pozdrav za sve normalne ljude, ma gde se nalazili. Sad čekamo par trenutaka, samo da još uđe ljudi. Evo ljudi, zadnjih par dana družio sam se sa ovim Honorom 600 Pro. Ne znam da li ste gledali, da li niste gledali. Ako ste gledali, zanimaju me vaši neki utisci vezano za taj telefon. Ovom prilikom želim da se zahvalim mom kolegi iz Domino magazina koji je uspeo da mi sredi ovaj telefon na recenziju, tako hvala kolega. Šta da kažem, pomešana jako mišljenja, nisam očekivao, pa da vam kažem, od tog telefona ništa posebno. Na prvo nije mi se svidalo taj njihov trip, to kopiranje jabuke. Čekaj, samo pustim muzikicu da se opustim. Čudno mi je ovako. I sutra vraćam taj telefon. Danas sam pola dana razmišljao šta bi mogao da snimim još, da iskoristim dok je taj telefon kod mene, tako da napišite mi samo da me čujete, da me vidite, ja zaboravio da vam kažem. I pošto su mi nekako mišljenja pomešana, napravio sam neku kratku poređenje između ovog mog Samsung S26 i ovog Honora 600 Pro. Zašto? Zato što otprilike cene su naglasimo u Srbiji tu negde. Jeste da je S26 pravi flagship, ovo je ono mid-range, jači. Zašto? Zato što sam vidio mnogo dobrih stvari kod ovog Honora. Video sam i neke loše stvari koje sam rekao i bilo mi je stvarno neverovatno kako se pokazao u nekim mojim testovima. Međutim, ima dosta opet ljudi, mislim nije dosta, ne želim možda da pričam o njima. Par njih je u komentarima napisalo, ne znam kako pišem neistine, ne znam kako sam u principu slagao da taj telefon nema pravi always on display. Mislim, ja ne znam stvarno zašto ljudi imaju potrebu da se svađaju sa mnom, da me optužuju, da ne znam, ako sami nikada nisu videli taj telefon, nisu probali taj telefon, znači imaju ko zna koji telefon i oni, ne znam, čak niko to nije ni rekao da taj telefon ima pravi always on display. Jednostavno, ja nisam ni gledao recenzije, ja sam sam zaključio zato što je to neki moj trip. Kad nabavim neki telefon, prvo šta radim, uđem u sistem, prvo gledam, nameštam te stvari koje ja volim da koristim i odmah ja vidim da li ima ili nema. Mislim, ja znam da velikoj većini ljudi to uopšte nije bitno, bitno je meni, znam da je mnogima bitno, pogotovo ako daju neke velike pare, da li telefon ima pravi always on display ili nema. Tako da eto, 1000 ljudi, 1000 čudi. Pozdrav za Chrisa Jonesa. Evo, neko je uplatio, da mu se zahvalim odmah. Srba, brat moj, ljubite brat, hvala ti od srca na ovoj pomoći za kanal. Veruj mi da mi znači narednih nedelju do 2 ili ne znam ja koliko. Pitanje je koliko ću raditi i da li ću biti u stanju da radim na kanalu. Imam nekih zdravstvenih problema koje moram da obavim, idem još sutra da obavim predoperativni neki test. Ne bih sada pričam o tim nekim stvarima i onda treba da zakažem neku operaciju, intervenciju. Sad, kad će to biti, neće biti, verujte mi, utiče na mene, na moje raspoloženje. Non stop razmišljam o tome, iskreno da budem, nije mi svejedno, ali moramo to da završimo, zdravlje mora da mi bude na prvom mestu. Tako da nećemo odustati, idemo dalje. Šta će biti sledeće na kanalu, to
niko živ ne zna, vidjet ću. Tako da, evo, pozdrav za Chris Jonesa, Jansa Pupena, pozdrav za brata Mirzu. Kaže Chris Jones, ja bih rekao da telefoni ne trebaju prekratko, ovisi od korisnika, lično mogu koristiti S8 Plus, A70, Redmi 13C, apsolutno mi ne predstavlja problem, samo da reše zamenu baterija lagano. Slažem se u potpunosti, druže moji, zato što mnogi telefoni koji su izašli davnih dana i dalje u realnoj nekoj korišćenju mogu da se koriste. Sad, zavisi zašto ko koristi telefon, ali u nekom realnom radu, multitasking, neki, ne znam, gledanje uspravnih videa ili YouTube-a i igranje nekih laganijih igrica, uopšte vam ne trebaju neki flagship telefoni, to mogu da bukvalno odrade telefoni od 100 €, tako da ja razumijem skroz. Pozdrav za Bokicu. Kaže, glasanje, da, glasajte, anketa je spremna, tako da eto, brzinski sam nešto smislio, pa sam stavio anketicu, pa ne bi bilo loše kad glasate i da obrazložite ako želite, hvala za Mirzu, Mirza brat, hvala ti od srca, ljubite brat, ne znam kako bi ti se zahvalio, šta da kažem. Đorđe, pozdrav Đorđe, Sale Pavlović, pozdrav Kralj u Bangladešu, pozdrav Sale, legendo. Kaže, noć teški uslovi. Boga mi dan teški uslovi, ja ne znam ovde kod mene, ne znam kako je kod vas. Gde vi živite, ovde kod mene kod da se zima vratila, bukvalno smrzam se ceo dan, ali neću, namerno da palim klimu, neću da se grejem, rekao sam sebi, ugasio sam grejanje odavno i pa makar crko od zime, znao sam da uveče kreće live, da ću se zagrejati, da još nisam krenuo sa znojim, ali to je kod mene normalno. Pozdrav za Vladimira Bošnjakovića, pozdrav za Duku Ivana, pozdrav za Locka, pozdrav za Tidoje Vidanović, hvala za like, pozdrav za brata Kemala, pozdrav za Jelenu, Nemanja Milošević, pozdrav, veliki pozdrav Sarpije, sve koji gledaju. Duka Ivan, Honor 600 Pro je sasvim ok, ali nije bolji od Motorola Signature. Sigurno nije bolji od Motorola Signature, to je neko moje mišljenje. Pre njega sam imao tu Motorola, veruj mi, Motorola je, ne znam, ako gledaš, oni su na istom, što se kaže, istoj lestvici, ali Motorola Signature ima nešto, šta ja znam, ne znam kako bi vam to objasnio, bukvalno Motorola Signature mi je bukvalno kao pravi flagship. Ovde nešto malo fali, da se ne lažemo, znači to je taj UFS memorija, možda malo bolje te kamere, možda pregrubo je delovalo u recenziji gde sam ja napljuvao te kamere, zaista nisam, ja sam više puta ulazio unutra, brisao slike, prebacivao ponovo, znači nisu sve kamere loše, jednostavno ultra široka kamera, to je to, i ne zaboravite, kod mene gde ja živim, to su teški uslovi, znači vjerojatno u nekim boljim uslovima bit će bolji i rezultati, tako da nemojte da uzimate sve zdravo za gotovo, realno, ko će da se slika ovde kod mene u Bangladešu ispod mog drveta ili kod moje kapije, ili koga ću ja da slikam sa moje terasi, prema njivi tamo dole ili livadi neko. Tako da ja jednostavno želim da bacim svaki telefon u najteže moguće uslove, čisto da vidim šta on može da pruži. A inače, da sam negde bio u gradu, u centru grada gde je dobro osvetljeno, ko što snimaju neki druge kolege, bili bi sigurno bolji rezultati, ali poenta je da ga bacimo na najgore moguće muke, što ja kažem, da mu dušu vadim. Znači da vidimo gde je u najtežim uslovima, lako je sa dobrim osvetljenjem i nemam pojma slikati, sad slikam ja neku dobru ribu koja izgleda i ovako fantazija nekog frajera, razumeš, i sad kakva god da kamera bude, bit će slika ekstra, ako slikam ja sam sebe, znači ne znam koji fotoaparat da me slika, znači ja sam to što jesam, ne može se, što bi rekli moji Bosanci, pita od govana napraviti, to jest može se, ali se ne može jesti. Tako da eto. Duka kaže, dobro, to smo malo pre prošli, Srba kaže, zdravo legendo, zdravo vrati moj Šandor, pozdrav. Boban Petrović kaže, pozdrav Starpi, svim normalnim gledalcima, naravno, samo normalcima, a ovim drugima neka promene kanal. Mirza brat kaže, ne sviđa mi se Honor 600 Pro zbog ove svog displeja. Naravno, ni meni se ne sviđa, ali Mirza brate, realno ni jedan telefon nije savršen, svaki telefon ima mane, znači evo pola dana sam izgubio pripremajući nešto da snimim, ali nisam hteo da napravim klasično neko poređenje, više mi dosadila ta klasika, znači ja imam dva telefona trenutno, znači OS 26 koji je moj primarni telefon već 2 godine i primetio sam
ono što ja stalno hvalim, ne samo ja, nego ne mnogi, to je ta podrška najbolji u One UI. Međutim, kod mene niti je podrška dobra, niti je najbolji u One UI zadnjih 2 meseca. Zašto? Ne radi mi Always On Display kako treba. Svaki dan, u toku dana, mi se ugasi Always On Display, ja moram da ga upalim, onda mi je upaljen Dark Mode, iako ja nisam upalio Dark Mode, nego sam namestio, što se kaže, od sumraka do svitanja, i često mi se pali ona opcija ne uznemiravaj. Pobrisao sam to sve, čak i koristio sam, nema veze ni sa onim rutinama, nemam pojma, znači sve sam proverio. Budite 100% sigurni, znači sve sam proverio, gledao sam po internetu i na kraju na Redditu sam našao, isto čovjek je neki prijavio, evo mogu sad i da vam stavim da pročitate, čisto zašto da ne, dok pričam. Jedva sam to našao, zašto? Zato što ti portali ili ti plaćeni jednostavno ili ne koriste taj telefon ili ne koriste to što ja koristim i zato mi nije jasno kako je moguće da to niko nije primetio, da nijedan portal to nije izbacio, a pogledajte, ovo je pitanje na Redditu staro 2 meseca, znači ovo nije od juče i nema odgovora. Ja sam išao i na Samsung zajednicu i oni isto nemaju odgovor na to. Od čega je to? Ja bih volio ako neko ima S26, bilo koji Plus ili Ultru, ili da li imate isto tih problema, jednostavno neobjašnjivo, jednostavno ugasi se Always On Display i ja u sred bela dana ujutru, na primjer, upaljeni Dark Mode. I onda uđem u podešavanja, izbacio sam video, bit će za par dana, sad je samo za članove kanala, bit će za par dana za sve vas, zašto? Da ne bi zatrpavao ovu prethodnu recenziju, tek sam je jučer izbacio i sad danas da je pokrivan sa nekim drugim videom, gde sam to lepo usnimio, pokušao sam i da usnimim, na primjer, to usko grlo kod Honora, to je ono, na primjer, USB Type-C 2.0. Velikoj većini to ne znači ništa, meni znači, ili ljudima koji, ne znam, mnogo slikaju, snimaju i onda sad, kad treba da prebacite to na neki računar, onda dolazi do tog uskog grla, slabo prebacivanje, sporo prebacivanje i onda sam ja, iskoristio tu priliku da pokažem ljudima, na primjer, kako funkcioniše kada povežem sa kvalitetnim kablom na Thunderbolt tehnologiju mog laptopa, prebacivo sam, ne znam, malo manje od 5 GB na Samsungu i na Honoru 600 Pro, pa bit će zanimljivo, za ljudi koji ne znaju o čemu ja pričam, to samo prebacivanje, da vidite, na primjer, koliko je to usko grlo, imaš premium procesor, od prošle godine fantastično sve i onda ubaciš UFS 3.1 i USB Type-C 2.0 OTG tu podršku, tako da zašto to rade? Verovatno da ne bi minirali svoje magije, znači imaju magiju flagship od prošle godine, od ove godine, znači da su stavili to nešto u ovaj Honor 600 Pro, onda ko bi kupovao magiju, svi bi kupili ovaj telefon, zato što je možda i atraktivniji, meni jest, zato što je manjih dimenzija, kompaktnije, lepo izgleda, sad diskutabilno je da su neko kopirali, nisu kopirali, svako kopira, tako da meni to toliki nije problem, malo mi je bez veze što ne drže neki svoj fazon, jednostavno, napravio sam neki video danas, možda će nekom biti zanimljiv, tako da ako želite da ga odgledate pre svih, onda možete da kliknete ono dugme join za 200 kinti mesečno, možete da pogledate video pre svih. Kaže, obraz nema cenu, Honor 600 Pro, top model, samo realno previsoka cena za sada. Sačekate još jedno mesec dana da mu padne cena, nije loš izbor, ni obični Honor 600, dobro se vidiš, čuješ, hvala brat moj. Pa pazi, nije to samo kritika na Honor, jednostavno svi koji izađu su nerealno skupi. Evo, pogledajte, Honor, to jest Samsung S26 koji sam ja kupio pre 2 meseca, platio sam 850 €. Ja sad, kada sad vidim koliko taj telefon košta, oglasima mene duša boli, znači, ja ljudi ne bi mogao sada ga prodam i za 600 €, ja sam ga platio 100 € manje od prodajne cene, znači tad se prodavao na 950 € i onda pričaju ljudi Kinezima pada cena. A nije to baš tačno, evo, pogledajte sami, ko prati cene, ne znam, verovatno je tako i u Bosni i u Hrvatskoj, verovatno je tako i u svim drugim zemljama. Opet, ja ne pričam o zvaničnim radnjama, ja pričam o oglasima, tako da pogledajte koliki pad je imala Samsung S26 serija, katastrofalni pad, isto koji i svi drugi. Sad, da li ljude više ne zanima ili ne žele namjerno da bacaju tolike pare, ne znam, ja ne znam to da objasnim.
Znači ja sam prošle godine kada sam kupio S25, kupio isto onaj 12512, pukao sam na njemu, ne znam, 50-60 evra, uspeo sam nekako da ga prodam. Šanse nema da se proda, znači ja sam se venčao za njega, moram da ga nosim, jer on realno, sem tih nekih bagova, meni super radi posao, ali vidjet ćete i sami, što se tiče kamera, Honor 600 Pro, aj sad vam ne bih pričao, sad čekajte par dana, pa ćete da vidite kako su se pokazali u direktnom kamera dvoboju, znači Honor 600 Pro i S26. Mnogi će se možda iznenaditi, tako da sad čekajte malo. Što bi rekao Chris Jones, ajmo svi like. Pa, brate, mnogi ljudi ili im teško ili, brate, zabolela bi ruka kad bi lupili like, ali u svakom slučaju nije obavezno. Bacanje do Milan kaže 750 eura, 12.512. Šta da se radi, druže? Pa, koliko jabuka, znači jabuka ti 800 evra, brate Milija ima 256 UFS memoriju, pa ide kao alva, što bi neki rekli. Srđan Kožul kaže, pozdrav svima, pozdrav Sarpi, pozdrav za brata iz RTS-a. Srba Dimitrijević, hvala Srbo. Miodrag Ristić, pozdrav, brat moj. Edo, pozdrav. Reci Sarpi, koja bi po tebi bila realna cena tog Honora 600 Pro? Pa pazi, otkud znam, ja nisam ni proizvođač, nisam ni prodavac, ja stvarno ne znam koliko njih izađe, znajući verovatno da je ovo njih nije izašlo više od 200 evra u proizvodnji, ako odbijemo logistiku, ne znam, carine, nemam pojma, skoči to, neka bude duplo, pa neka se neko ugradi da zaradi, pa ne znam, ovo bi bilo ispod 600 evra odlična kupovina, znači s obzirom kad vidimo koliko košta Samsung A serija, A57, A37, evo A37 sam ja ljudi kupio isto po ekstra ceni na 320 evra, ja ga prodajem sad na 270 evra, mene niko nije pitao ništa. Znači 50 evra idem da izgubim, taj video mene nije zaradio ni $10, šta da vam kažem ljudi, da nema vas, da nema ljudi kao što je Srba, Mirza i mnogi koji pomažu ovaj kanal, ja bih mogu komotno da ugasim ovaj kanal jer više nema svrhe. Kada sam krenuo da snimam na ovom kanalu, vi znate svi, ja uglavnom 99% telefona kupujem za svoj novac. Što dobijemo nekih prijatelja i to je to. Ja sam uvek mogao da prodam, šta god da kupim mogao sam da prodam, čak pre par godina sam ja mogu i da zaradim. Znači kupim telefon, snimim recenziju, prodam ga, zaradim pare i još mi donese prihoda na YouTube-u, donese mi novih pratilaca. Ovo sad, koliko god da platim nešto, ja ne mogu da prodam ništa. Stvarno. Ne želim o tome više da pričam, ispaće da Sarpi kuka. Jednostavno, pogledajte sami, ja ne znam da li neko od vas kada proda nešto može realno nešto da proda. Znači, ja stvarno ne znam, ili morate da imate neku sreću, kao moj prijatelj Žare, brat, koji šta god da proda, ne znam, da proda trknutu mačku da stavi na kape, on bi prodao. Ja, brate, ne mogu prodam ništa. Tako da, realna cena po meni sve ispod 600 evra bilo bi super sad trenutno. Znači to kad bude palo ispod 500 evra, ja mislim da će to biti top kupovina. Opet ne zaboravite, 6 godina Android na dogradnji, nije svakom bitna UFS memorija, nije svakom bitan OLED on display, nije svakom bitna kamera u nenormalnim uslovima. Tako da ljudi, opasno radi AI na Honoru, zašto? Koliko vas barata, na primjer, stranim jezicima, to sami znate. Ja, na primjer, baratam samo onoliko koliko meni treba. Ja ne poznajem toliko engleski, nemački, te velike svetske jezike da bi ja mogu koristim sav potencijal AI-a. Na primjer, Samsung mi to ne daje, mnogi mi to ne daju. Znači ja kad kažem u recenziji ima AI, ali neću da ga pokazujem zašto. Zato što nema naših jezika. Ono ima. Znači ja sam to testirao, nisam mogao, ja nemam tih uslova da ja vama to snimim sve. Testirao sam sa svojoj ćerkom, pošto moja ćerka baš super govori engleski jezik, ja sam nju zvao preko telefona i pokolno pričao na srpskom. Odabrao sam da ću da bude muški ili ženski glas, ja sam komod, ona je pričala na engleskom, ja sam pričao na srpskom, u realnom vremenu je to radilo. To na Samsungu nema, ljudi. Znači ako Samsung košta koliko košta, šta je problem Samsungu da to napravi, od Honora to radi. Ne samo to, i mnoge druge stvari rade. Znači ja mogu bez bilo kakvog znanja, bilo kog jezika da se dopisujem ovako preko interneta, bukvalno da četujem sa nekim strancima, bez problema. Mogu da, ne znam, pričam tokom gaminga, ne znam. Mogu da odgovaram na mailove, mogu u realnom vremenu, ne znam, da se dopisujem s nekim preko Vibera, preko Whatsappa i šta je još dobro, ima taj neki deep fake detection. Znači, danas je
ima mnogo tih prevara, gde će neko da vas nazove, bit će AI glas, gde će od vas neko da iskamči neki novac ili će vas zvati preko video poziva, predstavit će se kao možda vaš rođak, neki kolega ili nemam pojma i zvačarit će vas za nešto. Ovde postoji alat koji, sad ja nisam to probao, ali postoji, koji ima tu opciju deepfake detekciju, znači gde će u realnom vremenu da vam kaže da li je to AI, da li je fake priča. Ima dosta još tih nekih stvari koje sam ja probao i ja sam oduševljen prosto kako na Honoru radi AI na našim jezicima, opet kažem. Filip, pozdrav Filip. Kaže šta je bolje, Redmi Note 15 Pro ili Honor Magic 8 Lite? Brate, ja sam uvek za Magic 8 Lite. Ne znam zašto. Jesam ga bacio na najstrašnije muke, on je pukao na onom testu, ali ljudi, taj Magic 8 Lite i dalje radi. Super radi, iako je onako naprso prijatelj Đorđe i dalje taj koristi telefon. Ne znam kako bi prošao Redmi Note 15 Pro, imao sam onaj Pro Plus, imao sam da li beše i taj, više sam zaboravio. Ne znam, Magic zbog operativnog skina, znači ovog Android skina, definitivno nekako Xiaomi, HyperOS je meni ne sviđa uopšte, nikako mi se ne sviđa, naleži mi, ne znam kako to da objasnim. Val Pool kaže pozdrav Sarpi, šta misliš o Vivo V70? Pazi, Vivo V70 nikada nisam vidio uživo, pratim Viva, vrlo bi bilo lepo da nabavim tako neki telefon, ali teško nabaviti taj telefon kod nas ovde u Srbiji i ako se pojavi negdje na oglasima je preskup. Ali jako zanimljiv, čak i onaj prethodni, jako zanimljiv telefon, ali nažalost nisam imao prilike da ga vidim nikad uživo. Duka kaže Sarpi, da si živi zdravo, najbitnije zdravlje, brzo oporavak, hvala brate moji. Veruj mi, koliko god želim da skrenem pažnju na neke druge stvari, opterećen sam s tim. Ja ne znam da li postoji neko koga baš briga, razumeš, kad ide kod lekara, najobičniji neki pregled, a ne da prikuplja za operaciju neke stvari, tako da znam šta me čeka. Svi kažu, ma nije to strašno, mislim, to bi ja rekao neko, naravno da utešim nekog, ali mislim, što bi rekao doktor koji je mene pregledao sa VMA, on je rekao, pa ja se plašim zubara, tako da šta ti kažem, mislim, bit će totalno uspavljivanje, totalna anestezija, samim tim i to je opasno po život, tako da, hvala ti, brate moji, ali ne želim da pričam o tim nekim stvarima, ne želim sada da predstavljam ovde sebe kao nekog mučenika i da pravim neki bedak, neki kontent, želim da zbog mene da se sprdamo i da bude super, evo, opet vidim da je 432 lika u live-u, hvala svim novo pridošlim članovima, kanal nikada bolje nije napredao nego što napreduje u zadnjih mesec dana. Prešli smo onih preko 800 pratilaca u zadnjih 28 dana, naravno neće to toliko moći da se održi, zašto? Zato što pitanje je zbog mog zdravstvenog stanja i šta će biti u narednom periodu, ja bih volao kada bi češće mogao da dobijam ovako telefone, kad bi bar jedan nedeljno imao, meni bi bilo puno srce i kanal bi baš dobro napredao. Samim tim, ako bi kanal više zarađivao, onda bi mogao da uložim u produkciju, da platim nekog klinca koji bi mi radio montažu, da odradimo bolje neki kontent. Ljudi, ja ne živim od ovog, ovo je meni samo dopuna nekog kućnog budžeta i hvala vama na svakoj pomoći, svaki like, svaki komentar, svako deljenje vaše, vi pomožete rad moga kanala. Šta vam kažem, puno mi srce, evo, 600 ljudi, ja nisam mogao da pretpostavim do pre par nedelja, meni je bilo ja sam jedva čekao, nekako bi bio trip da prebacim 200, evo, 700 i nešto, ljudi, hvala vam od srca, šta vam kažem. Vlada kaže, pozdrav legendo, živ ti nama bio, bit će sve dobro, drži se. Hvala, brat moj. Da, teo sam, evo, da prokomentarišem ovako nešto. Daću vam jedan video, pozajmio sam ga neki kratki video sa Instagrama, to je na primjer što je u Kini bio susret Trumpa i ovog brata Sija i šta mi je bilo zanimljivo? Zanimljivo mi je, ne ovo što će pisati ovde, ovo nema veze sa mozgom što ovde piše konkretno, pokušaj selfija osnivača, to je glupost, ti koji su napisali glupost. Osnivač Xiaomija je naišao na hladan odgovor, to je glupa priča. Pogledajte koji telefon on drži u ruci. Evo još jednom. Koji telefon on drži u ruci? On drži po meni najbolji telefon koji postoji trenutno. Za mene lično, to je moje mišljenje. On koristi Xiaomi 17 Pro. Mislim da nije Pro Max zato što nije toliko veliki. I on slika Ilona Maska
koji je jabučar, klasični Amer, i napravio je grešku u koracima. Koju? Kako je moguće da osnivač Xiaomija da mu nije palo na pamet da okrene kameru i da se uslika sa glavnom kamerom, da napravi selfie glavnom kamerom? Ja verujem da bi Elon Musk ne bi imao takvu facu, nego bi se začudio, sigurno taj magarac to nije ni video. Znači, eto, to je propust. I onda, ko je kriv, na primjer, Kinezima i njihovom marketingu? Znači, oni bacaju pare bez veze na razne, ne znam ja, šta bih rekao, influencere, influencerke, bacaju pare bukvalno obud, zašto? A njihov direktor, osnivač, ne znam ja, kako on nije imao u glavi da predstavi tako svoj telefon? Znači, to je sitnica jedna. Znači, to bi cijelo svijet vidio ono što Sarpi priča. Dopališ patice, ovako selfie kamera, to jest glavnu kameru, selfie video ili fotku sa Elonom Muskom, jedan od najbogatijih, najmoćnijih ljudi trenutno na svetu. Tako da, eto, to je propust njihovog marketinga, po meni. Kaže Mirza, brat, legenda je, čast mi je počastiti, pa koliko toliko. Brate Mirza, jednom prilikom daće Bog, pa ćemo se sresti, upoznati, otići na ćevape negde, nadam se, samo da mi se reši ova situacija. Obećao sam već Goranu iz Travnika da ću se potruditi ove godine da skoknem do Travnika, pa kad budem došao do Travnika, onda će biti Sarajevo i bit će Zenica i nemam pojma, obećavam, napravit ćemo neki tur onako, da napravimo baš onako lepo regionalno druženje. A zašto da ne, ako tu uspijemo, onda bit će Hrvatska, bit će Crna Gora, zašto da ne? Ima dosta ovde ljudi, vernih pratilaca iz celog regiona, meni puno srce, stvarno. Kaže Bokica, šefulino moj, samo ti uradi što moraš da se brzo oporaviš i šta dugo da se čeka, sve će biti dobro. Pa pazi, nije to klasična operacija, sada će da me rasporede, da me otvaraju, oni to zovu kao laparaskopija ili nemam pojma, ako sam to dobro rekao, to je ono kao napraviti neke rupice i nemam pojma, ali kao u fazonu, ako je sve ok, dođeš danas, ideš sutra kući, ali nema veze, meni to plaši. Ljudi, prešli smo 1002, ja ne mogu da verujem, ljubi vas brat. Tako da bit će vada dobro. Sad, kad će to biti, ja se nadam što pre. Ja bih volao, evo sutra, kad se probudim, nek mi rade šta god hoće, samo da što pre se vratimo u normalu i da se bavimo nekim normalnim stvarima, da testiramo tehniku, a ne da pričamo o tim nekim glupostima. A šta da se radi? Kaže, bacio je do mene, bolje uzmi 2 kila pečenja. Pa pazi, možda je to pečenje i razni ti krankanuci i dovedu kasnije ljude kad pređu 50 plus godina u neke zdravstvene tegobe, tako da nemam pojma, više sam sad za neko povrće, voće i za neki zdravi život, pravo da ti kažem. Dosta je Sarpi i krkao svega i jeo i pio, tako da treba malo, što se kaže, da privede moj čamac, kanu ili brodić u mirnu luku, da gleda da što duže proživi ostatak života i ne samo što duže, nego što zdravije. Koja je poenta da ja sad živim, ne znam, 100 godina budem mrtav bolestan, Tako da, eto, opet kažem, samo da smo živi i zdravi ljudi, sve drugo će biti, mislim, kao, kada čovjek dođe u neke probleme, onda mu ne fali više ni telefon, ni ne znam, ništa mu ne fali, nego samo misli o tim stvarima. Evo, ja bih sad potpisao ljudi da ne moram da imam jednu intervenciju do kraja života i da živim siromašno. Znači, ne sad da živim, da jedem po kontejnerima, ali brate, pristao bi da budem zdrav do kraja života, ali da budem ne znam, da nosim slanati šešir i nemam pojma da radim na Pirinčanom polju. Evo, bez problema, sad bi večeras potpisao ugovor sa đavolom, brate, ili da proživim do kraja života, brate, ali da budem zdrav kod Ren. Ali naravno, to je moja maštarija, nema od toga ništa. Nemanja Jovanović, pozdrav Nemanja. Kaže, čini mi se da već par godina, ali posebno što se tiče cene telefona ide u nebo. Ne daju ništa više od prošle generacije, možda grešim. Ne grešiš, druže, poenta i jeste ta, što zadnjih par godina nema nikakvog napretka. Pričao sam i o proizvodnji čipova i nemam pojma, neću previše o tome da vas davim, zato što je to suviše ozbiljna tema, o tome se bavi, ne znam, onaj Trump i ne znam, sva moć ti je sad sabijana u proizvodnju čipova, ti neke stvari, ali, na primjer, definitivno Murov zakon, to je osnivač Intela, on je pričao još davnih dana što se tiče napretka tih tranzistora i samim tim tehnologije. To je došlo do neke fizičke barijere, jer oni su došli sad, na primjer, do čipa od 2 nanometra i onda će doći bukvalno do
atomskih nekih veličina. I onda to više neće fizički biti, znači Murov zakon će doći do nekog zida i on više fizički neće moći da se smanjuje jednostavno taj čip, zato što jednostavno takva je tehnologija. Mora nešto da se menja iz korena, mora da se desi neka revolucija u industriji kao što se dešavala i ranije. Znači, ne znam, pogledajte koliko postoje SUS motori. SUS motori postoje sa unutrašnjim sagorevanjem koliko godina. I to i dalje se ništa to nije promenilo. Baterije razne, manje više se ništa nije to promenilo. Elektronika, radilo se na elektronici, sad se radi na toj veštačkoj inteligenciji, radi se na telekomunikacijama, sad cepa ta 5G, 6G, ne znam šta sve rade, ali generalno, što se tiče proizvodnje tih čipova, došlo je do nekog zida. Šta ima više telefoni nama da ponude što nam već sad ne daju? Znači, kako bi rekao jedan moj prijatelj u fazonu, kad ti bude kuo ručak, ne znam, onda će opravdati, ne znam, svoj novac. Jednostavno, oni su došli do neke granice, svi su manje više dobri. Nekad je bilo, uzmeš, na primjer, Samsung ili iPhone ili, na primjer, Xiaomi pre 10-15 godina i to izdvajalo od nekog cool telefona i od nekih onih na tipke telefona, to je ogromna razlika bila. Sad ljudi, i telefon od 100 evra isto, možda gledaš društvene mreže, možda gledaš YouTube, možda igraš neke proste igrice, možda da ti radi posao, šalješ, primaš mailove, da komuniciraš sa rodbinom u Australiji, na Novom Zelandu, sve će to ti radi telefon od 30 evra, od 50, neki polovni star ne znam koliko godina. Jednostavno, ne znam ja, šta da dobiješ ti sad na telefonu da se toliko obraduješ, sem ako nisi demonizovan kao što sam ja, do više nisam toliko. Opet kažem, da nemam taj YouTube kanal, ja bi batalio sve ovo. Zašto? Svaki telefon koji sam ja uzeo, meni možda radi posao. Znači već, ja stvarno ne znam, evo i ovaj Honor 600 Lite, on bi meni radio posao. Znači taj Honor 600 Lite u Srbiji može se naći za 150-60 evra, bukvalno, neverovatan telefon. Kome nisu kamere na prvom mestu, znači sjajan telefon. Pogledaš neki stari model od pre 5-6 godina, ranije je bila priča kao, ne znam, iPhone, radi dugovečna podrška, sve to, pa ljudi, pogledajte i ove Androide koji su izlazili pre ne znam koliko godina, i dalje rade bez ikakvog problema. Sad opet kažem, zavisi zašto vam treba telefon, zašto ga koristite, velika većina ljudi voli da menja, voli da kupuje, ne znam, zbog prestiža, eto, voli tehnologiju, voli da, ne znam, igra zahtevne igrice, mnogi se bave sad, na primjer, ne znam, videomontažom, postoje dosta tih zanimanja, ne znam, što ljudima je potreba jak telefon. Međutim, velikoj većini ljudi dalje, ne znam, šta im je bitno, razlike su minimalne, da neki telefon ima UFS 3.1, neki 4.1, opet velikoj većini to ne znači ništa, jer to ne koristi. Naprimjer, koliko vas koristi, ne znam, telefotokameru sa, ne znam, 120 puta zoomiranje ili nemam pojma, mislim, svima je to zanimljivo da probaju kad kupe neki telefon, ja super, vidi ovo i posle toga, vratno to niko živi više ne koristi uopšte za ništa. AI, koliko vas koristi zaista AI da to nije neka sprdnja, na primjer, tipa ChatGPT, Gemini i tako, nemam pojma, za neke ozbiljne stvari. Znači, da se ne lažemo, vrlo malo ljudi sigurno to koristi, tako da nemam pojma, jako je mali napredak. Ovo ljudi ne spada ispod 1000, nevjerovatno. Krenuo sam se znovim opasno, 1038. Svaka čast. Frka je, pazi, da podeliš sa 30, neko odeljenje u školi ima 30. Ovo ko da me gleda dve škole u ne znam, Beogradu ili jedna škola sa svim, i prvom i drugom smenom, nemam pojma. Ljudi, velika odgovornost za ovo sad što ja pričam. Ja sam mogu da izlupetam se nešto i da ispadnem posle smešan. Verujte mi, ja nemam ništa zapisano. Ja gledam samog sebe i gledam u kameru u jednu malu rupicu i pričam, sve iz glave, Ipak sam napunio 50 godina, nemam ja 20 godina. Avensis, pozdrav, Xiaomi 17T i 17T Pro izlazi sledeće nedelje, pa ako bude neka normalna cena, eto nama nove recenzije. Druže moji, pa zar je moguće, nisam to ispratio stvarno, da Xiaomi 17T i T Pro izlaze sledeće nedelje. Zar oni ne bi trebali da izađu tamo negde na jesen? Pravo ti kažem da me to raduje, sad nisam ispratio. Napiši, ne bilo ti teško, jer to samo za Kinu ili će izaći na globalu, ja stvarno nisam to ljudi početao. Pa da, zato što sam se previše zabavio s ovim Honorom i previše idem po domovima zdravljam, po bolnicama i vrate, mozak mi više, nemam toliko vremena da pratim sve živo, ali Avensis, ne bilo ti teško, napiši mi, ili reci mi gde si to pročitao, da posle ovog live-a bacim pogled. Kaže, Filip, Sarpi, šta je bolje Honor Magic 8 Lite? Au, brate, pa ja sam ovo pročitao malo pre. Deja vu kod mene, znači, da li je moguće?
Ne, brate, ti si više puta napisao, znači nije Sarpe baš toliko lud. Evo sad čitam, 3-4 puta si napisao, brate, pa malo pre sam rekao, brat moj. Ja bi pre uzeo 8 Lite, zbog Android skina, Honor koji meni sad više leži, zato što moje neko mišljenje, Honor je nasledio Xiaomi, što je Xiaomi bio nekad, ja mislim da je Honor danas. To je pozitivno. Zolaj, kaže, pozdrav Sarpi, pozdrav za celu prisutnu ekipu, pozdrav brat moj. Kaže, bacanje domena 17T Pro koštaće više od 1000 €. Pa pazi, koštaće sigurno, ali to ne znači ništa, ekonomija kaže, vredi onoliko koliko je neko spreman to da plati. Mogu ni stavi 5000 €, dolara, ne znam čega, da košta telefon, ako to niko neće da kupi, džabe, brate. Tako da i ovaj moj, verovatno ne znam koliko košta u zvaničnim radnjama, vrati mili, je sad blizu 600 €, on je koštao, kad sam ja kupio, ne znam, za 850, on je u zvaničnim radnjama koštao preko 1000 €. Jel može neko da veruje da S26 vredi preko 1000 €? Ne vredi sigurno, brate. Pa i Xiaomi, ne znam, 15 prošle godine je koštao preko 1000 €. I S25 je koštao preko 1000 €. Pogledajte koliko košta Magija kad je izašla sad 8 Pro, koliko je koštala 7 Pro prošle godine, koliko košta Xiaomi Ultra, koliko košta Oppo Find, X9 Ultra, koliko košta Vivo koji sam ja kineski kupio, platio sam 750 € i to ekstra cena u tom trenutku. Vivo na globalu je koštao 1000 i nešto € i to Vivo X300, ne 300 Pro ili Ultra sad koliko košta, tako da svi su poskupili, nije problem do Xiaomija, do Honora, jednostavno tako je. Kaže, prof, BS, pozdrav, brat moj, čekaj samo da pinamo, telefoni ne kratko, prekratko, ali se menjaju češće nego što je realno, tačno, slažem se. Ja ih u prosjeku menjam godinu i po, u prosjeku i telefon koji uzem nema neki konkretan napredak na prethodni. Upravo to sam malo prepričao, znači koji god uzmeš, minimalni su to napreci, sad kao, kako to da pravdaš sa novcem koji bi dao za upgrade tog nekog novog telefona. Evo ovom prilikom pozdravljam mog prijatelja Gorana Tepavca iz Vojke, njega sam upoznao, sjajan lik, drma ga opasno, demon, čovjek treba da se ženi za par dana, znači ima svadbu i kontaktira mene preko Vibera pre neki dan i kaže meni, gledao sam tvoj video, Honora 600 Pro, baš sam se naložio, moram pre svadbe, ne znam sebe da častim sa Honorom 600 Pro. Ja ga pitam, pa dobro, imenjače, šta sad koristiš? Kaže Honor 400 Pro. Ja ga mrtvo ladan pitam, zašto želiš Honor 400 Pro da zameniš za 600 Pro? I on kaže, kao, znaš, bolji je. Po čemu je bolji? Znaš, u nečemu je downgradeovan, u nečemu je lošiji, u čemu? Ja mu kažem, eto, ne znam, nema always on display, nisu mu tako dobre kamere noći. On kaže, pa nije mi to toliko bitno. Ako ćeš, brate, se častiš, onda kupi Magiju 7 Pro, kupi Magiju 8 Pro, ako ćeš da ostaneš na Honoru. Nemoj da prelaziš sa 400 Pro na 600 Pro, to ne ide nikako. Tako, nemoj da prelaziš sa S25 na S26, nemoj da prelaziš sa, ne znam, sa generacije na generaciju. Jednostavno, sačekaj bar 2 godine da prođu, pa uzmi, ne znam, preskoči bar jednu generaciju, jednostavno, bacanje para. Ljudi, evo, ja sad, ne znam, van pameti je sad da neko proda, na primjer, S25 da bi kupio S26. I izgubit će, ne znam, mnogo para, znači da prodaš S25 sad, koji je, na primjer, star godinu dana, ne znam, ako ga prodaš za 400 €, a treba za ovaj da daš, ne znam, 650, 750 ili ko zna koliko, zavisi ko kupuje. Ako da nema smisla, ljudi, baciti pare, Mladen Trančević, pozdrav, brat moj, koji je po tebi bolji Xiaomi 15T Pro ili Honor 600 Pro? Brate, mili, odličan je Xiaomi 15T Pro, ali ja volim novije modele, meni se Magic OS mnogo svideo i definitivno to bi bio Honor 600 Pro. Znači sada, zato što je kompaktniji i manjih dimenzija, fantastično se vidi na suncu. Nije 8000 niti u piku kao što oni kažu, ja nemam čime da izmerim, ali sam poredio danas, nisam mogu da snimim, pa sam koristio neku baterijsku lampu jaku. Fantastično se vidi na suncu, opet kažem, nemam alatku čime da izmerim, kada ga poredim sa S26 koji je baš svetao na direktnom suncu, manjih je dimenzija, fantastičnu bateriju ima, brzinu punjenja, ne znam, možda Xiaomi 15T Pro ima bolje kamere, možda neke, ne mogu sada kažem, nemam da ih poredim, ali definitivno Honor 600 Pro bi ja izabrao. Filipe, brate, ili te zeza nešto, ili, brate, ne znam šta bih ti rekao, samo
izbacuješ jedne te iste poruke. Antonija, pozdrav Antonija, kaže Sarpi, kontradiktoran si, preti Samsung bio najgori, čekaj, ajde da pinujemo to, nemoj posle bude Sarpi neće da pokaže tvoju poruku. Ajde da pročitam iz početka. Kaže Sarpi, kontradiktoran si, prije ti Samsung bio najgori, pa si posle promenio ploču i postao ti najbolji. Plaćen si vjerojatno kao i ostali. Kamo lepe šteće da si u pravu, Antonija poslovi ti evo, gaz, neki Evrić, šta da ti kaže? Ne znam šta da ti kaže. Smešno. Mislim, što sam kontradiktorno? Ako ja uradim recenziju nekog telefona i ako kažem da je taj telefon ok, i onda krene da me zajebava, šta treba da ćutim, kao što većina ljudi ćuti kad kupi, na primjer, neki loš auto i onda ga zajebava okolina, na primjer, tipa za Alfa Romeo, čuvene zajebancije, ono kao nemam pojma, ili, ne znam, uzmeš neki telefon i samog sebe lažeš. Jer ja sad treba da lažem samog sebe, da mene zeza Always On display, da me zeza Dark Mode, da me zeza Neuznemirava mod, i sad ja treba to da prećutim zato što sam dao 850 € i zato što je to Samsung. Ne brate, posraću ga, popišaću ga zato što sam ja pare dao za ovo. Krvavo sam zaradio pare za ovaj telefon. Kada je dobro, ja kažem da je dobro, kad je loše, loše, kraj priče, znači, ja da sam plaćen, ja ne bi mogao da pričam tako. Aj, Antonija, molim te, ko bi mene platio, ko me to platio? Pa ja svaki telefon popljujem kad treba da ga popljujem, svaki pohvalim kad treba da ga poplatim. Tako da glupa priča, sad ti ja pričam, daj Bože da si ti Antonija u pravu da mene neko plaća. Kad bi mene neko plaćao, ja ne bi morao ujutru da ustajem i da fizikališem gdje radim. Nego bi, brate, živeo ko ovi influenceri u Lelemudi, razumeš, ono kao nemam pojma, kreveljio bi se na internetu i živeo bi od toga. Tako da, ne znam šta bi ti rekao, ali dobro, svako ima pravo na svoje mišljenje, ovdje nema cenzure, pinuo sam tvoj komentar, pročitao sam ga 2 puta, tako da nadam se Antonija da si zadovoljan. Evo, Filip ubija, vrate, sa komentarima, neki živi zdravo, vjerojatno pogađa algoritam. Ili ga nešto zeza. Nemanja Milošević kaže, dobro. Kaže Filipu, dobro, možda Filip pomaže algoritam, pa ono kao piše komentare i nije ni to loše. Đorđe Kostić kaže, Savke, legendo. Mitar Petrović kaže, 26 u radnji je 145.000 dinara, što je debelizam. Evo, hvala Mitra na tome, ja stvarno ne znam. To znači košta, to je otprilike 1200 €. Sad, ne znam, šta da kažem, a na oglasima košta 600. Znači, u zvaničnim radnjima je duplo više, nije razlika 50-100 € pa kažeš, eto. To nije normalno, ko da tolike pare za taj telefon, dati ili ne znam, onda, ne znam šta da kažem. Kažem, a novu radnji Xiaomi 17 Ultra 150.000 dinara, duplo bolji telefon, pazi. Da li je duplo bolji? Verovatno nije duplo bolji. Bolji jeste sigurno, ali nije duplo bolji, tu ne mogu da se složim s tim. Ali, brati, za Xiaomi 17 Ultra daš 150.000 dinara, ja mislim da je to previše. Mislim, pogledaj video, mislim da ga je radio Velijan, jedan youtuber, mislim da se Velijan zove kanal, sad ne mogu tačno da se sjetim, kanal iz Bugarske, inače snima video na engleskom jeziku. Video od juče, ja mislim, stavio je Xiaomi 17 Ultra, stavio je Vivo Ultra, stavio je Oppo Ultra, stavio je, kako se zove, S26 Ultra. Jako zanimljiv video, gdje je snimio na najjačem mogućem suncu zagrevanje i osvetljenost ekrana. Ne bih sad da vam pričam, ali reću ti, kad si rekao već za to, Xiaomi 17 Ultra od ta, znači još 3 modela koje sam rekao, je 0 bodova što se tiče vidljivosti ekrana na suncu. Za ovo drugo nije poredio, poredići. Nabavio te telefone da bi poredio kamere, ali i mene je iznenadilo koliko Xiaomi 17 Ultra ima očajan ekran na direktnom suncu. Nemoj zaboraviti što leto dolazi lepo vreme, ljudi će odlaziti po, ne znam, po morima, nemam pojma, i ako kupe tako neki telefon, treba bi neko da im kaže da će praviti temperature po 50 stepeni, samo gledajući YouTube, a ne snimajući, tako da, brate mili, nikada ne bi rekao da je tek tako po pustim specifikacijama da kažeš tek tako duplo je bolji. Nije bolji sigurno. Bolji jeste, ali duplo nije. Sale Pavlović kaže, na mom Samsungu S25 FE na svako zatvaranje aplikacije ostajalo obaveštenje na ekranu o zatvorenoj aplikaciji po nekoliko minuta, a na kraju se nije iskidalo. Rešio sam to fabričkim resetom. Pazi,
Ja ne mogu sad da se bavim ti nekim stvarima zato što mnogo imam aplikacija koje su mi jako bitne i radio sam više puta fabrički reset, u zadnjih mjesec dana sam rešio da ću da koristim moj S26 kao primarni i da neću da ga menjam narednih sigurno 6 meseci do godinu dana. Instalirao sam 2 bankovne aplikacije, znači imam dosta tih aplikacija koje su mi jako bitne. I trebalo bi mi sigurno ceo dan da izgubim da ponovo povratim te neke podatke i ne želim zbog tih nekih sitnica da ponovo radim fabrički reset. Ako ga budem radio, verujem onda ću zameniti telefon. Zato što stvarno ne mogu da verujem da Samsung je počeo da zeza sa 1. aprilskim ažuriranjem, ustralo mi bateriju. Baterija bukvalno nije se prepolovila, 30% sam izgubio screen time u toku jednog dana. Čitao sam na internetu, to se dešavalo i na S25 seriji. Međutim, ovim 2. aprilskim, pošto je Samsung zeznuo nešto definitivno, on je u aprilu imao 2 ažuriranja. Znači nisam dobio majsko, dobio sam 2. aprilsko i oni su izgleda popravili, nije se to desilo odmah posle dan, dva. Mogu da kažem da mi se baterija vratila na pređašnje stanje, da možda mi izdrži dan. Tako da verovatno je Samsung nešto opasno zeznuo što se tiče ažuriranja. Đurđinka, pozdrav Đurđinka, hvala na podršci, na gledanju. Evo kaže, obraz nema cenu, kupujem, prodajem. Ima već za Honor 600 Pro 12512 za 660 €, Honor 600 za 460. Pa da, ja sam to već pominjao nešto, na kupujem, prodajem, već možda se nađe, mislim, na 630, na 650. Tako da to mu je sad cena, ali treba to da ide dole još. Duka kaže, Motorola Signature je 120.000 dinara u radnjama. Šta ti kažem, preskupo je to, već može da se nađe povremeno na 600 i nešto €, može se nađe do duše, ne otpakovano, može se nađe malo korišćeno sa par ciklusa punjenja, što je za mene nov telefon. Tako da ako hoćeš da kupiš Motorola Signature, bolje kupi na oglasima. Vrebaj, peca je, brate, nego da daš 1000 €, mislim, 1000 € ne vredi, ja sam to rekao. Realna cena mu je oko 700 €, ok, slažem se s tobom, ali 1000 € dati, ne znam. Herkules, pozdrav, Herkules. Još legendo Bangladeša, uvijek se nasmijem na to. Žao mi je teh ljudi koji žive u tom Bangladešu, opet ja živim na Manhattanu kad se uporedi moje naselje i neki Bangladeš, brate mili, ali ajde, simpatično mi je to, hvala ti. Danas si me počastio live-om za moj rođendan, drugi put, puni 19 godina. Au, brate moj, ali si amator kao Biblija, srećan ti rođendan. Šandor kaže, upravo si skroz kolega, mi drži Mob Shop, naravno radi popravke, prodaja telefona, katastrofa. Pa pazi, sa mnogima pričam, svi kažu da je prodaja telefona katastrofa, onda se nađu neki, da ih ne imenujem, nisu bitni, oni su totalno nebitni, mi se već sprdamo sa tim nekim stvarima, idu telefoni kao alva, idu telefoni od preprodavaca ka preprodavacima, to idu, ali ovako da ti realno prodaš neki telefon, možda kupiš, znači, preplavljeno je tržište svim i svačim, ali da prodaš nešto, znači, šanse nema po nekoj normalnoj cijeni, nije poenta prodati telefon pa da mi neko da koliko mi da. Ako sam ja dao 320 € za telefon i 2 dana ga koristio, 3. dan snimao recenziju, 2,5 dana ga koristio i šta se ja treba da ga dam za 100 €? Pa nisam ja baš toka budala, ali dobro, imaš raznih ludaka, prijatelji moji, tako da sve je moguće. Saša kaže, brat Sarpi, pozdrav Saša. Kaže Boško, čekaj da pinujemo samo. Zato što ti kad tražiš to uvek ćeš i kupiti, a kad prodaješ je sasvim drugi osjećaj, ali fora je u tome kad izađe telefon odmah taj dan kupiš recenziju, napraviš odmah da bi prodao, ako čekaš mjesec, dva je loše. Pa nije loše, nego onda neće toliko biti aktualno ljudima što se tiče pregleda. Znači, nisam imao taj problem pretprošlih godina da ja snimim telefon u recenziju iz prošle godine, zašto da ne? Ako naleti neki zanimljiv telefon, što da ne, snimit će ga Sarpi, nikakav problem nije, ja nisam sponzorisan, mene niko ne plaća. Ako je meni neki telefon zanimljiv, koji nisam imao i nabavim ga sad, zašto da ne, snimit ću ga, pogotovo ako je on egzotičan, ako je neki Red Magic, ako je tako neki telefon, zašto da ne, ja volim to. Ali najgore je kupiti nov telefon čim izađe, tu je pucanje u najavi, znači to je najstrašnije, ali šta da radimo? Znači generalno bavim se recenzijama tih mobilnih telefona i u prvoj nedelji su najveći pregledi. Ja sam propustio to, taj Rich, gde su oni svi
roknuli, Sarpi neće imati toliko pregleda, ali nema veze, bar nisam platio, dobio sam telefon, tako da mogu da budem zadovoljan, koliko god da bude pregleda, ok, skroz. I jako zanimljiv telefon. Teško da bi ga ja sad kupio, veruj mi da dam 650-60 evra da bi ga samo snimio za moj kanal, zašto? Zato što on doneće mi, brate, 5 do 10 dolara. Šta je 5 do 10 dolara? To je ništa. Pa ja više u live-u dobijem donacija, evo ja sam večeras dobio više donacija nego što sam zaradio na posljednja 3-4 telefona koje sam snimio, tako da mnogo se više isplati debilana. Sad ja kad bi pravio neki drugi kontent, ja bi ono kao mnogo više zarađivao nego što radim pravu priču, što želim da pomognem običnim ljudima, na primjer. Jedan mi je napisao konkretno, kao malo pre ova Antonija, kao u fazonu da sam rekao, na primjer, za Honor 600 Pro, kao u fazonu nije rekao lažeš, nego je rekao kao dezinformišem javnost. Čovječe Boži, taj koji pomisli na takvu stvar. Pa ja pomažem ljudima, ako su gledali ne znam koliko recenzije i to niko nije pomenuo. Možda je to nekom bitno i neko sad treba da 1000 evra, na primjer, za telefon i dođe kući i smori se i kaže neću da ga koristim, ajde da ga prodam i sad treba da izgubi 500-600 evra. Pa zar nije pošteno reći ono što jeste i kako jeste, ni po babu, ni po stričevima. Pa brate, sad kome se sviđa, kome se ne sviđa, ja sam pokazao onako kako jeste. Sad, nisam rekao da će svi da koriste telefon kao što ga ja koristim, niti da ćete da se slikate u nenormalnim uslovima, što ja kažem noć, teški uslovi. Jednostavno treba da znate kako se pokazuje telefon u teškim situacijama, u lakim svako dobro radi. Kad je ono lepo osvetljenje, kad je idealan dan, sunčan je, brati mili, svaki ima da napravi dobre fotke. Da se ne lažemo, znači neko vičnije fotografisanje, šta kažem, video snimanju, napravit će sa nekim kršićem od 100 evra, napravit će odličnu fotku. Napravit će možda bolju fotku, napravim Mislav Bušić sa nekim telefonom od 100 evra nego ja sad da mi daš, ne znam, Xiaomi Ultra. Koji ne znam, koji jednostavno ne ide mi to fotografisanje, video snimanje. Tako da, brate, sve ima to svoje. Kaže Quattro, pozdrav za Quattra. Kaže, kupio sam Oppo Find 9 X9 Ultra za 1200 evra. Šta mislite, jesam li ga platio previše, iz Kine naručio 16512? Pazi, opet kažem, dobro si prošao zato što iz Kine, ali realno, ne znam, ima dosta kompromisa, ja ne bi dao, mislim, ne znam, gde živiš, koje ti je materijalno stanje, čim si dao 1200 evra za telefon iz Kine, imaš para, znači nije ti to problem. Ja ne bi iskreno dao 1200 evra i imao problema sa Always On displayom, sa SLKT Search, sa nekim stvarima, taj sigurno nema. eSIM, meni eSIM znači ovde u Srbiji, znači na primjer da imaš Band 20. Moj prijatelj Deki, on je kupio pre neki dan na Redmi Note 15 Pro Plus Kinez, sa kineskim romom. Nema Band 20, nema 5G ovde u Srbiji, znači nema 5G, nema Band 20, nema naravno eSIM, nema naravno SLKT Search, nema ništa od toga, ali ok, on ga je platio, izašao ga 250 evra. Sad, ako si spreman na te kompromise, onda ti vredi, meni ne vredi. Ja sam posljednji telefon koji sam Kineza imao, to je Vivo X300, imao sam Xiaomi 17 Pro, Xiaomi 17 Pro Max, imao sam Honor Vina, imao sam dosta tih kineskih telefona i prošle godine i definitivno rekao sam sebi preko 500 evra za te neke kompromise ja više nisam spreman da dajem i neću više kupovati kineske telefone i da davati toliko para. Zašto? Svi ti telefoni koji sad izlaze su napucani AI i sa tim nekim opcijama, a sad da bi ja sad imao možda ekstra kamere, a sve ostalo bilo loše, onda brate možda bi bilo bolje kupim neku foto opremu, iskreno da ti budem. Nemoj sad pogrešno da me shvatiš, ti ako ne koristiš to sve što sam ja nabrojao, tebi onda svejedno, baš te briga, ali ako ti je bitno to, taj SLKT Search je meni bitan, ja ne mogu da smislim ni jedan telefon koji danas nema SLKT Search. Tako da ja sad to buđim uz pomoć nekih aplikacija s treće strane i da to ne radi nikad kako treba, ja nisam spreman. Polarna Aura, pozdrav. Preko Vibera, meni je koristio sa Kinezima kojima sam prodao nekretninu, oni pišu na kineskom, meni prevode na srpski i obratno. Upravo sam to rekao, pazi, mnogi ljudi ne znaju za te neke mogućnosti i lepo je, na primjer, da im neko kaže. Ja sam to, na primjer, rekao, je to jako zanimljivo. Ok, nikad ne znaš kada će u životu ti je zatreba. Odeš, na primjer, na letovanje neko. I nema pojma, ne znaš neki jezik. Ti bez problema možeš i da se dopisuješ i da pričaš. Ok, te neke stvari ti radi i Google Translate, ali nije isto. Či možeš bre da nemam pojma da
da praviš neki biznise, možda praviš neku priču, ono. Znači ja sam mogu u realnom vremenu da se dopisujem sa ljudima koji ne da pričaju engleski, nemački, mogu pričaju, ne znam, mandarinski, neki tajski, ne znam ja koji jezik. Ima baš dosta jezika i mogu u realnom vremenu da pričam sa njima. Znači, to je nezamislivo bilo. A eto, to Honor sad pruža. Kako ja sad da kažem, da ne znam, taj Honor ne valja. To Samsung meni ne daje. Jednostavno, te neke stvari Honor mi daje. Tako da, može da bude jako korisno. Boško, a nećemo, vrati, pričamo o tim operacijama, glupa je priča, ono, vrati mili, možda kad budem sve to završio, pa ćemo pričati o nekom live-u ako sve prođe. Ja sam takav baksuz, druže, ako ja sam krenuo pričam o tim stvarima, ja bih samo sebe izbaksuzirao. Znači, verujem u te baksuzluke zato što znam da sam težak baksuz. Ja sve što sam isplanirao, meni mora da se poremeti. Ne bih sada pričam o mom zdravstvenom stanju, ono, pravo ti kažem, ajde sad čekamo da se to sve završi, Bože zdravlje, onda će Sarpi da napravi jedan veliki giveaway gde će da časti sve vas. Ako sve bude kako treba, a ako ne bude, brate, onda više neće biti Sarpi TV-a. Šta da radimo? Nemam tu sad ovo ono, meni ćerka kaže pre neki dan i onako ona krenula da izmišlja neke nebuloze, izmišlja treba je ovo ono, to košta mnogo i ja kažem dobro ćero, saslušaj tatu malo, sačekaj samo da tata reši nešto pa ćemo da rešavamo to tvoje. I ona meni kaže, mrtva ladna, eto što je generacija Z, kaže što si ti toliko primaš na te neke stvari kao, bit će šta će biti. Ja ono gledam, ne mogu da verujem šta mi ćera od 14 godina, kaže meni, bit će šta će biti. Naravno, ne znam šta je totalno spaljivanje, koje su to rizici, uvek neki rizik postoji. Ti kad odeš da vadiš zubre, postoji rizik da neće se vratiš kući, ono. Jeste da je minimalan, ali postoji. I ništa, sutradan, kaže meni, jao, frka mi, ne znam, za matematiku, bojim se otiću na popravni ispit. I on je kažem, šta se plašiš oko toga, mislim, ko da je to neka frka. Kaže meni, kako nije frka, treba da učim, ne znam, preko raspusta, ne mogu da idem vamo ili tamo. Ja kažem, pa da, eto, tebi je frka za popravni, a meni frka za moje zdravlje. Ona spustila glavu, to je to. Svako ima neki problem i svako je njegov problem najveći problem. Znači, svako nosi svoj krst. Znači, sad, neko ima problem koga je ostavila devojka. Mog kolegu skoro ostavila devojka, on došao kući smoren, došao na posao smoren do bola. Znači, klinac, on bi se roknuo zbog toga. Ja se smijem, on misli sebi, brate, budi srećan što te napustila kamenjarka, naćiš drugu, brate mili. Ovom prilikom želim da pozdravim moju tetku i moju rodbinu iz Mirjeva i još jednom sve normalne ljude. Ljudi, ja ne mogu da verujem već koliko vremena ne spada ispod 1000. Ono, šta se ovo ljudi dešava? 1000 ljudi ne spada uopšte. Neverovatno, ono, baš mi je frka velika. Kaže, Quattro kamera modul na tom Oppo Find X9 Ultra mi je brutalan. Pa verovatno da jeste, nema šta, svaka Ultra ima brutalne te kamere, da se ne lažemo. Ne znam, ne bi da pričamo o politici, ali vidite kako onaj Medeni Savta žvalavog, vrati mili. Morao sam, eto, čisto da kažem ono, znači šta se dešava ovde u ovom ludilu, znači, strašno. Znači, Kolumbija, Meksiko, 0 bodova za Srbistan, brate. Ovo šta se ovde dešava, nećemo o politici, ali eto, morao sam, brate, da prozborim i to se prati ovih dana. Znači, kako ja se ispratim da izlazi 17T i 17T Pro, pored takih gluposti koji se dešavaju ovde kod nas, da je to prosto nevjerojatno. Treba ljudi ostati normalno u glavi. Ja kažem, čovjek kad flipne, kad mu ode neka žešća F dijagnoza, tu leka nema, a kad čovjek, ne daj Bože, dobije i rak i ne znam šta, ima nade da se izleči, a kad ti prsne mozak, vrate, prslo ti je sve. Evo, kaže Bokica, kaže, predobar je, ja koristim Viva, Bokica inače koristi Viva X300 Pro i ona zna, brate, da je to bruka telefon. Au, brate, ne mogu da verujem. Tido je, kaže, pravi ljudi pre ili kasnije isplivaju i zato sada na live-u ima preko 900 ljudi. Ja ne znam šta je ovo, šta se ovo dešava. Meni je prethodni saradnik pričao kako je on meni pomogao. On je meni pomogao, imali smo, ne znam, 170-80. Ja kako sam se, to jest on od kako se mene kurtalisao, ne ja njega, on se mene kurtalisao, ja od tad, brate, 500 je minimum, 1000 stoji, tako da sad neka razmisli on ili bilo ko drugi da li je trebao da se kurtališe Sarpe ili nije, brate. Ja svakom želim svako dobro, opet kažem, nisam se ja kurtalisao njega, on se kurtalisao mene. Hvala ti na lepim rečima, Tidoje.
kaže, Oppo Find X9 Ultra je puno jači od Viva X300 Pro. Pa nije drug, pa dobro jeste, Bokica je drug. Pa po čemu je baš toliko jači? Ako gledaš samo kamere, da, ali realno nema tu neke razlike koje ja malo pre što sam rekao, kada je čovjek rekao, ne znam, Xiaomi 17 Ultra duplo, ne znam, jači od mog S26. Vole ljudi da daju tako olako ocene, duplo je bolji, nije duplo bolji, sad kad bi neko rekao nijedan telefon, ja mogu sad da kažem nijedan telefon nije duplo bolji od ovog. Sigurno ima dosta telefona koji su bolji od ovog Honora 600 Pro, ali ne postoji telefon koji je duplo bolji od ovog. Znači, stavka po stavku, znači trebao bi u svačemu da bude duplo bolji. Nema šanse, to ne postoji. Hvala, brate, Chris Jones, ja ne mogu da verem, brate, evo, nisam uzeo gutlje vode, ja ne mogu da verem, preko 1000 ljudi već to traje zadnjih pola sata. Šta se ovo dešava, ljudi? Hvala vam u svakom slučaju, mada, pazi, ovaj kanal ima preko 17.000 subscribera, to nije ni 10%. Ali okej, nedelje je veče, ne gleda svako, neko želi da provede, ne znam, nedelju veče sa svojom porodicom ili ne znam, svojim nekim bliskim ljudima, sutra je radni dan, sutra je škola, sutra je posao, ali opet, eto, kasno je poprilično, 22:06, ima preko 1000 ljudi, neću dugo zato što ja moram rano ujutru da ranim i baš moram da idem od interniste, nije to neka frka, ali daleko moram da idem, nije u mom naselju, treba baš da putujem, smor za medalje imam zakazano rano ujutru i imam ceo dan neku igranku. Preksut odmaram i onda sreda će mi biti jedan od najbitnijih dana, možda u životu, gde dolazim da mi zakažu tu operaciju ili intervenciju, tako da to mi je stalno u glavi, razmišljam o tome, ne želim uopšte da se opterećujem s tim, ali šta da se radi. Kaže, prešli smo 1000, jesmo, brate Mirza, za proslaviti velike 1000, ne znam šta da kažem, hvala svima, je li ovo Srba, brat, opet častio, hvala Srbo, brate moji, ja ne znam, ovo samo pljuštije, brate mili. Goran Grujić, gde si imenjače moj, ko nije Čacić neka lupi lajkić. Sarpi kralju, veliki pozdrav i drži se, svu sreću ti želim. Hvala imenjače moj, opet kažem, ne bi baš o politici, zato što kada sam krenuo prošle godine onako žestoko po ovoj čacadi, razumeš, otpratilo me dosta, ali nije to ni loše. Znači, provetrio se kanala, znači meni ne trebaju takvi na kanalu, veruj mi. Znači, ti ne gledaju Sarpi TV, oni gledaju jutarnji program na onoj ružičastoj televiziji, gledaju te imbecile, ja imam pravu publiku i ponosim se majke mi, imam najjaču publiku, mogu opušteno kažem, imam najjaču publiku. Mirza brat kaže, upravo si Sarpi 100% došao do zida što se tiče telefona, zato sad svi guraju AI maksimalno jer ništa drugo novo i ne mogu ponuditi. Definitivno šta mogu, pogledaj šta se sad prave se data centri. Ono je naš žvalavac, pre neki dan pokazao u Kragujevcu, ja sam u tom data centru pričao još pre, ne znam, mesec, 2 dana u nekom live. Šta će to dobro doneti ljudima u Kragujevcu? Ništa. Ljudima ovde? Ništa. Znači, trošit će im struju i trošit će im vodu. Da bi neko imao data centar. Ili ko zna šta radio sa tim data centrom. Znači, to su neverovatne količina energije se troši. Ne samo kod nas, nego u celom svetu. Znači, ovo je ništa. Naprimjer, šta je u Kragujevcu napravljeno, čitao sam da je u Hrvatskoj mnogo veći data centar. Znači, oni su došli ovde, znaju da mi imamo energije i onda će, nama da poskupi energija, više ćemo da plaćamo energiju, pićemo još goru vodu, bit ćemo još bolesniji, dok će neki bogataši ovde praviti te neke data centre. Ja gledam samo koliko Amerika je uložila da napravi, ne znam, to su neverovatne cifre da ulažu u taj AI. Koliko je taj AI dobar, ja mislim da će on nama i doći glave. Mislim, ja volim tu tehnologiju, ja sam čovjek tehnokrata, znači koji baš se ložim na te neke stvari, ali previše to postalo ludilo, da se ljudi previše oslanjaju na te AI. Ne znam, zaboravit će ljudi kako se zovu i kako se prezivaju. Par godina, setite se onog filma Idiokratija, ono je bilo totalna parodija na sve, mi živimo danas idiokratiju, znači pogledajte oko sebe koliko ima idiota, pravih idiota koji bukvalno ne mogu da pređu ulicu da ne drže ovako telefon, znači koji su zombirani totalno, znači nevjerovatno ima ona jedna zanimljiva fotka gde neki matori, ne znam, na dočeku nove godine na Jelisejskim poljima, kao hoće, svi ovako drže telefone i mislim da matori, diže mu se sistem.
Znači on je čovjek totalno zombiran, hoće da snimi, ne znam, Eiffelov toranj, a on i ne vidi, razumeš da nije ni pokrenuo kameru, nego mu se diže sistem, znači takih ima koliko hoćeš, ludaka. I kao žive samo taj lažni život, kao ja sam obrisao Instagram, obrisao sam TikTok, znači nisam obrisao, ne koristim više to, uđem jednom u toku dana, to jest uveče pred spavanje, uđem na Instagram da vidim da nemam neku poruku, nemam pojma, ali ovako više to ne koristim i verujte mi, od kako ne koristim Instagram, ne koristim TikTok, mnogo sam zdraviji u glavi. Ne gledam shorts videe na YouTube uglavnom, jedino još da izbacim X platformu, zato što to mi je sad zamenilo Instagram i TikTok, tamo ima previše tih uspravnih videa, još samo dobrišem X i bit ću mnogo zdraviji u glavi i imat ću mnogo više vremena za sebe i za drugi ljude, Tako da, razmislite malo o tome, da malo batalite nekad, ne bi bilo loše da kažete jedan dan, neću danas da koristim telefon ili zaboravite ga slučajno kući kad krenete na posao ili, ne znam, krenete na jednu kafanu ili nemam pojma, zaboravite ga namjerno kući ili, nemam pojma, bit će vam frka u početku, posle toga bit ćete zahvalni sami sebi što ste jedan dan proveli, a ne buljeći u tu, ne znam kažem, demonsku spravu, ali, brate mili, odvuče nam veliki deo života zadnjih godina, pogotovo taj AI koji tek dolazi, to će tek biti ludilo mozga. To će biti ludilo mozga. Ove nove generacije, ne znam da li znaju da skuvaju kafu, da ispeku, isprže jaja, ili nemam pojma, znači to će samo biti zovu ove voltove, ove degenerike, razumeš, nemam pojma, znači ko je to ludilo mozga, znači da čovjek neće više ni vodu da pije, nego će da kupuje, kao što ja, radim zbog nekog zdravstvenog stanja, znači navode nas na to da bukvalno živimo svinjske živote, da budemo bukvalno svinje. Nenad Kostić, pozdrav. Kaže, ja koristim A56, meni je odličan, bolji mi ne treba, koristim ga godinu dana. Ne znam šta bi rekao za A56, ja sam ga toliko, brate, hvalio prošle godine da bi Samsung trebao bar da mi kupi, ako ništa drugo, bar neki Oppo Find X9 Ultra, a da kaže, evo, zaslužio si je, brate, ti poklonimo neki Oppo, aj, da ti ne plaćamo, ne znam, da te vodimo u San Francisco, da ti ne znam šta dajemo, koliko si hvalio Samsung, brate, ja sam zaslužio bar Oppa da mi pokloni. Kaže Filip Ristić, pozdrav Filipe, dobro večer, da li ste imali prilike da testirate Realme 16 Pro Plus? Nažalost nisam, to je jedan od telefona na koji imam pik da ga kupim. Baš pratim stalno, doduše dobro drži cenu ovde kod nas. Čim taj telefon naleti, Realme-a dugo nisam snimao, dugo nisam testirao, tako da volao bi da Realme 16 Pro Plus doleti na Sarpi TV kanal. Baš bi me obradovao, ali nažalost nisam ga vidio uživo. Kaže Edo, Honor 400 koji je za 250 € ima sve te AI funkcije kao i Honor 600, čemu onda prelaziti na skuplje modele? Pa naravno, pazi, ako ima taj neki stariji model, što bi prelazio na taj neki novi model i puko ne znam koje pare, taj Honor 400 košta, ne znam, sigurno više od duplo jeftinije, tako da opet kažem, treba svako da se zapita zašto koristi telefon, zašto mu treba. Ne samo telefon i računar, evo ja ne znam koliko već godina imam laptop koji meni radi super i onda mene stalno cepa demon daj da kupim nešto novo i onda razmišljam čekaj jel tebi radi ovo posao, radi, što da kupuješ nešto novo, dobit ću možda na primjer kada renderujem neki video, dobit ću na primjer mesto da mi renderuje 20 minuta, renderuje će mi ne znam 17 minuta ili 15 minuta, šta mi znači 5 minuta realno i sada treba da dam ne znam 1000 € za neki bolji laptop. Baš me briga, neću. Nosit ću dok god mi radi posao, kasnije ću kad više ne bude radio posao, onda da kupim nešto. Opet, polovno, sam kupio za 400 €, on ima 32 giga rama i sedmicu zmaj. I dalje mu je, ne znam, baterija top 15,6 inča i sad gledam na primjer koliko košta onaj MacBook Neo. Ono je igračka, ljudi. Ono je igračka živa za ovo što ja koristim, znači ovaj Workstation HP-u koji ja imam. Tako da, zašto se sad krenuo o tome da pričam? Pa, vrati mili, ako ti ne treba čovjek, treba da vidi prvo, prema što kupi ili što pukne pare, šta dobija sa tim nekim novim uređajem, sa novim kolima, sa novim motorom, sa novim, ne znam, garderobom nekom novom. Što sada pucaš pare za nešto ako ti to nešto ne treba? I onda posle pukneš i onda, evo šta ljudi rade, kupe, na primjer, skupe neke stvari i onda prodaju na oglasima i onda ga, na primjer, pita što prodaješ, vrat? Joj, frka.
Brate, ti si znao da ćeš biti u frci i juče i prekjuče za mesec dana, što si kupio nešto skupo i sad daješ bud, zašto? Eto, ljudi žive takav neki čudan život, ono. Evo, Nikola Đio, pozdrav Nikola. Prekjuče pogledam Starpijevu recenziju za A56 i odlučim se da kupim A56. Opet ti kažem, evo, Samsung da je malo ima časti, bar bi mogao da me časti nekom picom, brate, ako ništa drugo. Šalim se, bre, ne treba mi od njih ništa. Volao bi, eto, da mi daju neki telefon na recenziju i to je to. Da ne budem neskroman, brate. Uroš, kaže, Sarpi, zašto telefoni za evropsko tržište dolaze sa manjim kapacitetom baterije nego za indijsko i kinesko tržište? To me mnogo nervira. I mene mnogo nervira i ja nemam odgovora na to pitanje. Često čitam i ljudi to govore kao to Evropska unija, ne znam, propisala. Ja se ne slažem sa tim zato što znam i prethodnih godina, na primer, za Austriju je jedno tržište, za Francusku ili Španiju je sasvim neko drugo. Iako su u Evropskoj uniji i jedni i drugi, znači izgleda to ne zavisi generalno za tržište Evropske unije niti Evrope. Prvo, mi ovde gde živimo u, na primer, Bosni, Makedoniji, Crnoj Gori, Srbiji, mi nismo članovi Evropske unije. I zašto bi mi uopšte se pridržavali bilo čega? Ok, oni mogu da kažu, ali dobro, mi želimo da budemo, pa ne znam, moramo da poštujemo te neke stvari. Ok, a zašto onda vidimo neki, na primer, za austrijsko tržište ima jednu bateriju, a na primjer za špansku ima neku drugu. Što to neko meni ne objasni? Ne znam, i ja to ne razumem, nije mi jasno. Evo, na primjer, Honor 600 Pro, kako Honor 600 Pro možda ima 6400 mAh bateriju, a neki drugi ne može, nego stavljaju manje baterije, a to su prošle godine i pretprošle pravdali sa tim uredbama Evropske unije. Nije to baš, ja nisam baš toliko siguran u to, zato što postoje neki koji imaju mnogo i brže punjenje i veće baterije. Zašto je to tako? Stvarno nas, i ja bih volio da znam. Evo, kaže Chris Jones da je to zbog regulacija, ali opet mi je jasno, ako regulacija trebalo bi valjda da bude za cijelu Evropsku uniju, a ne za pojedine zemlje. U nekim zemljama to važi, u nekim ne važi. I kako bi onda, ako je regulacija takva, kako onda možeš da kupiš online nešto iz Kine da ti to stigne? Onda bi to trebalo bude zabranjeno, onda bi njihova carina trebala da kaže ne sme taj zbog, na primjer, bezbednosti, oni kažu da je to opasno, nemam pojma zbog čega, onda bi trebali da tu robu označe kao opasnu i da je zabrane. Ali ti to možeš da kupiš. Znači ti u Nemačkoj, ako živiš u Hrvatskoj ili bilo gde, u Evropskoj uniji ti možeš da kupiš bilo koji model za globalno tržište i možeš da kupiš za evropsko tržište. A možeš da kupiš i ovde. Doduše ne možeš legalno ovde, možeš da kupiš ilegalno, tamo skroz legalno možeš da kupiš. I ko onda point? Mislim imaš ovaj Honor 600 Pro, internacionalni, ona je 7000 mAh, a ovde za EU je 6400, mislim. Koga tu i zašto, pojma nema, ali tako je. Omareus isto kaže regulativa, opet mi nije jasno. Nije u svakoj zemlji isto. Kaže Zole, našao sam oglas gde čovjek prodaje za 6 Ultra 12512 za 640 malo korišćen. Proveri ti to vrlo dobro da to nije neka prevara. Ima tu dosta prevara, znači sve ono što vidiš da je previše jeftino, nek ti to upali neku lampicu u glavi da je to potencijalna prevara. Evo, Cile je pre neki dan izbacio jedan video vezano za te neke prevare na internetu. Ja sam isto pričao o tome, snimao sam neki video. Mene svaki dan pokušavaju da upecaju preko phishing mailova da mi ukradu kanal. Vidjeli su, na primjer, da ovaj kanal narastao, da postoji neki potencijal i meni malo, svaki dan mi stigne, svaki drugi dan neka ponuda za neku saradnju. Međutim, to je neverovatno na koji način sve pokušavaju da nas izvaćare. Ali dobro, to je neka tema za nešto drugo, već sam pričao o tim nekim stvarima, tako da pripazi se. Suviše je to dobro da bi bilo istinito. Kaže Ratko, Samsung A57 Vacuum A1 garancija 8256 ima oglasima, ne ide ni za 290. Pa evo, brate, šta ti kažem? Znači kako ja da prodam sad A37 na 270 kad se A57 prodaje na 290 evra. I ja sam to ljudi rekao, evo, ako se sećate koji ste gledali šta sam pričao o tome, da su nenormalne cene, ja sam ga koliko beše platio 400 evra i rekao sam, realna cena tog telefona je 300 evra, ispod 300 evra. Znači on je sad došao na cenu A56 i to je paradoks totalni. Znači A56 i A57 se sad u Srbiji na oglasima prodaju po istoj ceni. Neverovatno, ali to se desilo i prošle godine.
to je ta ponuda i potražnja, jednostavno nema izgleda velike potražnje, a ljudi zašto uzimaju te telefone, zašto to prodaju, zašto, pojma nemam, verovatno im je to neki jeftiniji način da, ne znam, dođu do para, stvarno mi nije jasno koje su to pare, kao uzet će, ne znam, prodat će, uzet će telefon, plaćat će, ne znam, 2 godine pretplatu, daće nekom preprodavcu, na primjer lupam sad A57 na 300 evra, pošto je preprodavac od koga sam kupio A57, kad sam ga radio, rekao meni, kad sam ga pitao da ti vratim telefon, koliko ćeš da mi ga platiš, on kaže 320 evra. Znači sad vjerojatno taj telefon preprodavci ne plaćaju više od 300. I zamisli ti sad treba da uzmeš, da ga platiš, ne znam, 600, 700, 800 evra i da dobiješ 300 na ruke. Koliko ti moraš da si polupan, ali ne znam. Svako ima neku svoju računicu, svako ima pravo neka radi šta želi sa svojim novcem. Ko sam ja da ja sad stalno pričam ljudima nemojte to da radite. Evo ću to da udeš uradi. Pa mene gomila ljudi pita šta da kupi, ja mu kažem i oni obavezno kupe nešto kontra. Tako da ne želim više ni da razmišljam o tim stvarima. Ja samo smijem, jesi uzeo, prodao si, a ako si brate, bio i treba. Brate. Jednostavno dok ima ovaca bit će i vune. Suki kaže na KP-u Xiaomi 17T, nisam vidio Xiaomi 17T, da je 620 evra, aj pogledat ću posle. Jesi ti siguran da je 17T, Suki? Uroš B, da, kako je prošlo Poco 8 Pro Max sa 8.500. Pa eto, upravo to, Uroš je dobro si zapazio kako je Poco mogao da dođe, zvanično se prodaje, brate Milija ima 8.500 mAh, znači kako to ne podleže onda uredbama Evropske unije, ajde, to objasnite meni Uroš. Gde si komšija, legendo Viktore ili Vik? Da li će da vrate Google na Huawei sad posle Trumpa? Nemam pojma, brate, to treba pitaš brata Sija, brate, ili Ksija. Nemam pojma šta bi ti rekao. To je bitka velikih sila i mi tu ne treba mnogo se petljamo, jer kad se slonovi tuku, brate, trava strada, tako da šteta je što Huawei nema Google servise, dok god Huawei nema Google, Sarpi neće da ga kupi. Jednostavno, ne mogu da koristim, to je prevelik kompromis za mene i zato Huawei nažalost nema na ovom kanalu, jedino ako neko baš bude donirao, snimat ćemo, ali da ja kupujem taj telefon, ne. A zašto su mu ukinuli, znamo svi zašto. Zato što bi vjerojatno bio broj 1, da ga nisu sabotirali, koje već godine, zaboravio sam, već je prošlo dosta godina. Milane Tomoviću, ideš ti na ban, da si ljubite brat. Pročitao sam ja više knjiga nego što si ti, druže, čarapa promenio u životu, pajseru jedan. Eto, budala, nije mu pametnija posla, dođi i vređa. Evo veze, banove. Kaže Nenad Pavlović, kaže treba sačekati jesen pa kupiti telefon. Čitao sam Honor, Xiaomi izbacuje modele sa 8000 mAh. Eto, kako možeš sad da izbaci sa 8000? Znači, nešto tu ne štima što se tiče 17T Pro, 1000 evra, USB 2.0. Pa nije valjda. Znači, brate, ne verujem. To, ako ima USB 2.0 i košta 1000 evra, to je stvarno za ludake. To treba da kupi ludu čovjek. Vjerojatno ovo je sad što sam ga banovao. A dobro. Što kaže, ko ti drma kavez? Ma nećemo uopšte ni da spominjamo te likove, nisam trebao ni da pomenem uopšte njegovo ime, on je to možda želeo, ali ajde. Dao sam mu do značaja. Komori, što kažeš, mislim da je neka priča, ma dobro, ta priča postoji već godinama oko podele baterije, to, tako da ne razumem se u to, ni ne tumačim uredbe Evropske unije, tako da neću da ulazim, da se zamaram sa tim nekim stvarima, neka bude šta bude, vrate, mi tu kao obični korisnici ne možemo promenimo ništa. Kaže, pozdrav za vrata, pozdrav imenjači moji. Kod nas u Bosni je 26 sutra, oglasimo nov zakon 12512, može se naći za 850 eura. Pazi, i ovde je ta cena. Samo nekad naleti jeftinije. I ovde ti je 850 eura, znači kad se pojavio bio je, taj ti je kad se pojavio, naprimjer pre 2 meseca, koštao 1100 eura, 1200 eura je koštao, koliko se ja sećam.
Tako da je 850 evra veliki pad, pogledaj koliko je to pad, to ti je pad skoro 300 evra. Tako da, pao je, brate, pala mu je cena, sad nije realno da on padne na 500 evra, ali možda mu je to i realna cena, nemam pojma. Miloš Radonjić kaže, meni piše 1000 gledalaca, odlično. I meni, brate. Tako da, meni piše 1045 trenutno, to ja vidim. Kaže Filip, dobro večer, da li ste imali priliku da testirate? Kako bre, ponovno mi izlazi jedno tisto. Neverovatno. Edo, kaže, kažu u stranim recenzijama da Poco X8 Pro ima problem sa pregrevanjem. Ja sam ga imao, testirao sam ga, nema nikakav problem sa pregrevanjem, snimao sam u recenziji, dušo sam uvadio, snimao sam, kako se zove, zagrevanje, ja nisam postigao te kritične rezultate, sad šta mu oni rade, ja ne znam, da li ga testiraju, ne znam gde i da li je neko možda platio da pričaju da ima problema, ja nisam imao problema, tako da ne mogu da kažem, a hvala Bogu imao sam taj telefon skoro. Kaže Xiaomi 17T i 17T Pro globalna verzija zvanično predstavljena 28. maja. Ispratit ću, hvala, Avensis, ispratit ću. Kaže Aldrma Sarpi 1000 konstantno očekujemo screenshot iz YouTube studija posle, biće screenshot obavezno. Ajmo like svi. Pa da, koliko je bilo 1000, ne znam koliko ima lajkova. Ljudi, aj pročitam još par poruka, ja stvarno ljudi ne mogu više, baš imam veliki problem. Maharađa kaže pozdrav Sarpi iz Kašmira, Trstenik. Pozdrav, brat moj. Zanima me tvoje mišljenje o Motorola posle testa Signature, rekao bih da su popravili, da li je red imati obzir njihove mid-range telefone, na primjer Edge 70. Moj drug ga imao, skoro Edge 70, sve je dobro, rekao u njemu, telefon je super, stvarno, Motorola, brate, sve je bolja, ja nisam još naletao na neku krš Motorola, doduše nisam ih imao, ne znam ja koliko, sve ovo što sam imao, sve je bilo super i što sam čuo od drugih ljudi. Znači, Motorola, odlična, brate mili. Evo, čuo sam i da ova, kako se zove, Edge 60 Neo isto ima ovaj sound display, što me isto jako obradalo, znači, jeftina Motorolica oko 300 evra i ima to što nemaju mnogo skupi telefoni. Milan Dočetović, pozdrav Milane. Šta kažeš, hoće da ubaci kamere u bežične slušalice, sve se snima, gde god da se krećeš kamere, ne može da se isključi sve dok slušaš muziku ili slušaš nešto drugo, kamera snima video, slike i zvuk. Ne znam šta bi ti rekao, brate mili, ne želim da živim u toj paranoji, ima jedan video, ne znam da li si gledao, da li si čuo za taj video, jedan veliki YouTuber, YouTube kanal je napravio video, čini mi se da je Linus, nisam baš siguran, nije ni bitno. Je pokazao kako smart televizori određenih brendova našpioniraju svakih par sekundi i prave screenshot. Znači, nevjerovatno. Ima opcija da se to ugasi, a mnogi ljudi to ne znaju. Zamisli, kupiš smart televizor koji tebe špionira, gleda šta ti gledaš i stalno pravi snimke ekrana toga šta ti gledaš. Nevjerovatno i šalje to negde na mrežu nekome. Zar nije jezivo? Običan TV prijemnik, koji kupiš da gledaš neku debilanu, neke gluposti, utakmice, nemam pojma, i on, brate, tebe špionira, ti smrdiš u gaćama, nemam pojma, tu si sa Hanumom svojom ili sa svojom dečicom i, brate mili, ti sad razmišljaš šta može ta jedan TV, brate, da ti radi. Čemu mi onda pričamo, ne znam, to više nije paranoja, ja s kim god nešto pričam, uđem na Instagram, brate, meni nudi, pomenem, ne znam, neku glupost, brate, meni to nudi stalno. Ja sam prestao to da koristim, znači, ne želim više da živim u toj paranoji. Šta da radim? Ne znam da li ste primetili, novi neki laptopovi se prodaju sa onim onako da možeš da zatvoriš kameru. Mnogi lepe. Meni je to par puta palo, zato što ja često razgaćen sam, kad je toplo, brate, razgaćen sam, čačkam nos, češem se, muda, što bi rekao, brate, sad kao ležim i ne znam, gledam nešto. I sama paranoja zavisi me neko gleda, brate, preko kamere na laptop. Palo mi par puta na pamet, kao daj bre da, zalepim neku traku. Tako da, ne želim, stvarno živimo u nekoj paranoji, ali, brate, mi, polako ulazimo, ne znam, gde god se okreneš, svuda su kamere, brate. Kamere su svuda. Ljudi sami postavljaju kamere, znači ne mora država da je postavlja, ljudi sami kupuju kamere i postavljaju. Ispred svojih koliba, ispred, nemam pojma,
Zašto to ljudi rade, nemam pojma, ono kao, čekaj, kako ti ranije nije trebala kamera, sad svi, ako nemaš kameru, brate, ti si zostao. Ja znam šta da radim. Ljudi, 300 i nešto ljudi je u live-u, vreme da se spava. Herkules, kažu da će uskoro gole kamenjarke padati sa neba, svašta kažu, brate moji. Milan Dačetović, hvala ti, brate moj, ljubite, brat, na ove pomoći za kanal. Evo, Kemal kaže, Sarpi ima na Samsung isto prevod u realnom vremenu, probao sam i funkcioniše, radi. Brate, ko mene ne radi, evo, ja sam danas snimio video, brate moji, nema, brate, ima, ali na drugim jezicima. Nemaš da odabereš, naprimjer, srpski, hrvatski, nemaš, brate. Bar na mom telefonu to nema, brate. Tako da ne znam, možda na tvom telefonu ima, na mom nema. Znači, ja sam to baš danas snimao. Gdje si, Đole Legendo? Kaže, to sam uvijek govorio, brate, otkud su ovi došli, Meksiko, Kolumbija, 0 bodova. Nažalost, brate, mi živimo u ludilo mozga. Evo, pazi sad pad, sa 1000 nešto na 136. Znači, moja publika mora da ide da se tušira, da se brije, mora i Sarpi se brije. Brate, mora da se spava, sutra se radi. Znači, ovaj kanal ne gledaju ludaci, ne gledaju klinci, brate, ovo gledaju ozbiljne glave, brate, koji sutra ustaju. Pozdrav Davore, i na OnePlus 15 potrošnja baterija varira od update do update, jedino kod Bajre u travniku su ćevapi uvek najbolji kad god navrati. Morat ću da idem u taj travnik, znači, brate mili, stalno razmišljam o tom travniku i o ćevapima i idemo kod Bajre obavezno. Horacio kaže, ja koristim OnePlus 15 i zadovoljan sam sa telefonom. Nema razloga da ne budeš zadovoljan, to je jedan od najboljih telefona koji dalje postoji. Pa i onaj polupani Marquez koristi ako, ne znam, pratiš OnePlus 15. Evo, pa neki dan sam gledao njegov posljednji video, u ruci drži i dalje OnePlus 15. Tako da, jeste da ga pljuo, vrati, ali ga i dalje koristi. Ili bar se pretvara da ga koristi. Evo, regulativa, kaže, Horacio, zanimljivo da to nije pravilo za sve kineski mobitele, a neki zaobilaze problem koristeći dvostruke ćelije pa zadrže veliku ukupnu bateriju i u Evropi. Pa moguće, ne znam šta bi ti rekao. Evo, kaže, Kesen Godus, kaže, evo regulativa, šta znači? Znači da mora biti ono što piše na specifikacijama, a kod zvaničnih prodavnica. Ono gde je manja kontrola koriste kao mamac za kupce jer nema kontrole i regulative. Pa, brate, ne znam. Kaže Predrag Kostić, pozdrav, Predraže, Sarpi je potpuno pravo kada kaže da telefon ili dati u becenje ili čuvati. Normalno ne može da se proda. Naravno da ne može, brate. Svako ko kaže da može, laže, brate, vidi. Ajmo da pročitamo rezultate ankete i da završimo anketicu. Samo da vidim da li ta anketa još postoji, brate, vidi. Ja nešto ne vidim. Zar je ovo moguće? Ja ne vidim anketu. Anketa je nestala. Meni. Zanimljivo skroz. Ja ne vidim anketu, ljudi. Jel vi vidite anketu? Ja nisam prekinuo. Jednostavno je nestala. Teo sam da pročitam rezultate jer me zanimalo. Nema, brate. Ja ne vidim anketu uopšte. Ne znam zašto smo glasali. Neverovatno. Nebitno skroz. Ajde, bacim pogled još na par komentarčića. Kaže, Bane, pozdrav za Baneta iz Istre, da li je ok uzeti Honor 600 Pro za 450? Brate, za 450 evra to je poklon cena, uzmi odmah, brate. Ako možeš uzmi, to je top. Davore, hvala, brate moji. Ima anketa, ja je ne vidim. Aha, Horacio kaže, anketa je bila otprilike 33 za sve 3 opcije, znači aha, podeljeno bilo. Još jednom dođem, nevjerojatno ulazim iz ovog mog studija, to jest ne iz studija, nego iz ovog što streamujem. Ja ne vidim i dalje šta se ovo dešava. Ovo je totalno ludilo. Ljudi moji, ako ja vama to da pokažem, ne mogu nikako. Znači ja imam tu neku analitiku, ja ne vidim. Imam opciju da napravim novu anketu, ali ne vidim uopšte da vidim rezultate. Ne znam. Znači
Znači, mora nešto da me zeza, tako da, ljudi. Sat i po vremena mislim da je skroz okej. Aha, Homerius kaže 36, za 28, ne i možda 36. Okej, tu smo bili podeljeni. Aha, hvala ti, Kris. Ljudi, ajmo da se razilazimo, šta vam kažem. Hvala, nisam vidio, ja i dalje to ne vidim, ne znam zašto ne vidim, jednostavno dešava se, ne vidim. Ljubi vas, brat, držite mi palčeve za sredu, pa ćemo da, Bože zdravlja, nabavimo neki drugi telefon da radimo neku recenziju i Bože zdravlja, vidimo se sledeće nedelje u isto ovo vreme u live-u, da ste mi živi, zdravi, lepo sanjajte, lepo spavajte, uživajte u vašim životima, nemoj da se nervirate, nemoj da pratite politiku i boli vas briga, pa vam kažem, lepo sanjajte, nemoj sanjate Sarpija i uživajte, vidimo se, ljubi vas, brat, laku noć svima.